Sen i Halis Bogućanin. Vas hoćete mi u nekoj pozici. Da, opet. Ovo je Bata 2, znači... Bata 2. Da. Kao Rambo 1, 2 i 3. Da, da. I Rocky 1, 2 i 3. Znači imali smo Edisa Bogućanina, sad imamo Harisa. Da će li imati više sreće sa Šabanovom pesmom? Nećemo da vidimo. Daj Bože, mi smo... Jedan nije dobro prošao, imao žal. Što je to volio? Tom pesmom. Daj. Svi smo skladu s tom pesmom. Da. E sad, da će ovaj dotvori Anđelska vrata, šest zvezdica? To je sad pitanje, ali tako? Da. E, da ovo je mlađi Bogućanin. Jest. Haris. Jest. Otvorte se, anđelska vrata, otvorte se, za još jednog brata. Tužnog srca zbog žene što voli. Ova je bolja kao. Ovaj kontroliše glas, zaveže. Lepo saliva, lepo sve. Da se Bogu moli. Molit ću se u samoći. Što treba da pusti glasom. Molit ću se u samoći i palit ću za nju sveće. Bog će možda oprostiti, ali srce neće. Snežana, drugi je. Će možda oprostiti, ali srce neće. Bravo. Evo, Bekuta treća. Iskreno da će to biti. Za sada žene. Da. Tri žene. Da. Jel on ima devojku ženu? Ima ženu. Ima ženu? Da. Jer nije ljubomorno što su tri žene za njega? Ma, ne verujem da će biti ljubomorno. U ovom kontekstu? Da, da. Dobro. Moja ljubav sa drugim je bila. Moju ljubav pod noge bacila. A dobro. Evo ga Šaban 4. Evo vraca 100%. Ajde. Ostao jedini, a Bog kaže preljubu ne čini. Prozor si ga. Ajde, to je to. Molit ću se u samoći i palit ću za sveće. Bog će možda oprostiti, ali srce ne. Možda oprostiti, ali srce neće. Hvala, hvala. Svih šest zvezdica za tebe, bravo. Hvala. Hvala. Dobro, idemo! Bravo. Svaka čast. Zdravo.
Zdravo, šefe. Kako si? Jesi dobar? Jesam. Još ti da mi daš jednu i to je to. Jesi ispod tremova još? Pa malo, malo. Bio sam malo u monitoring nesiguran dok nisam izašao kad sam probao taj. Evo što ti je život. Dva rođena brata. To je pleonazam. Dva brata. Šta da se radi? I jel ti mnogo ovo znači? Pa znači mi mnogo. Znači mi mnogo. Došao sam sa dalekog puta, ja inače ne živim ovdje, živim u Njemačkoj. Ti si poreklom iz Sjenice, tako? Ja sam poreklom iz Sjenice i znači, tako da mi znači. Terazlog je hapsek njih. Mašine zvijem na Hanuše Gerete, jer ti kratko grese. Odlično, odlično. Pa nije problem. Ja ti želim svako dobro. Hvala. Predstavi se u baražu dobro. I što bi rekli Bavarci, ovi što su malo južniji od tebe. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Sve najbolje, vama. Prijat. Prijat.